Učenici srednje škole Novi Bečej od prošle nedelje su na raspustu, ali kada se vrate 1. septembra, moći će da uživaju u zanimljivim motivacijonim muralima koji su krajem nedavno završene školske godine osvanuli na zidovima hodniku u takozvanoj maloj zgradi ove škole. Naime, u pitanju je projekat u okviru blok nastave koja je predviđena nastavnim planom i programom, objašnjava Maja Šolaja, profesorka dizajna odeće u srednjoj školi Novi Bečej. Odlučila sam ove godine da upravo se pozabavim malo zidovima naše škole iz razloga što smo tokom eksterne evaluacije imali jedan prigovor na to da prosto u školi vlada jedno vizualno nasilje, tačno tako je navedeno u izveštaju. I nekako me to nagnalo da malo razmislim zaista i da počnem sama da promatram malo te hodnike. I onda sam stvarno shvatila da malo to deluje kao dom zdravlja. I da bi učinili prijatniju atmosferu đacima i profesorima, naravno, u školi. Sa mojim đacima iz druge godine, tehničara dizajna odeće, smo se odlučili da tu uradimo par nekih zanimljivih murala na zidovima. Svi murali imaju neku poruku, naravno, motivacionu u svakom slučaju. I ono što hoću da naglasim jeste da im se jako, jako svide rad na ovom projektu, zato što su onako prvi put vidjeli to praktično, kako to praktično može u stvari da oplemeni jedan prostor. I svi su rekli, naravno, nakon ovog projekta moja soba će biti potpuno drugačija, tako da smo ih motivisali da nešto urede i na ličnom planu. Ovaj projekat se, ja nadam se, neće zaustaviti samo na ovoj zgradi, na ovom paviljonu, nego ćemo u sklopu nastavnog plana i programa i veliki objekat, odnosno veliku zgradu iscrtati, tako da, eto, vas pozivam da kad budemo to uradili, doćete da vidite to. Prema rečima Maje Šolaje, muralima su oduševljeni svi, kako učenici, tako i nastavnici, a osim što imaju dekorativnu i poučnu ulogu, poslužit će i kao originalne pozadine za fotografisanje sve popularnijih selfija.